najiskusnija. Oni su bili naši pravi, istinski idoli. Đorđević. 3 poena! Radi, trudi, vera u sebe. Najbolji srpski proizvod je sport. Možda je bolje da to kao iz nekog igračkog ugla, kad sam ja bio mlad igrač i šta sam radio, ne bi li uspeo da postanem dobar košarkaš. Mislim da to pod broj jedan ljubav i da svi oni koji rade sa decom treba da im usade ljubav prema bilo koje vrsti sporta. To nije uopšte lako, to je najteži posao koji postoji. Ja sećam da sam imao privilegiju da prođem raznorazne škole kao mlad igrač i železničara i borca, a posle toga sam već kao neko koji je počeo da igra košarku, imao priliku da radim sa mladom decom u osnovnoj školi u kojoj sam ja inače išao pre toga u Čačku i to mi je bilo verovatno jedno od najboljih iskustava koje sam imao u životu. Još jednom, mislim da je najvažnija stvar da se usadi ljubav svakom prema određenom sportu. Možete da probate da radite koliko god hoćete, da nagovarate, ako ne vidite da je neko zainteresovan, to ide mnogo teško. A oni pravi koji imaju volju, želju i žele da napreduju, žele da stignu do nekih određenih nivoa, oni sigurno posvećuju sve ono što je potrebno, svoje slobodno vreme, upravo tom cilju koji ima ispred sebe. Srebrna medalja. 18-godišnjoj Tijani Bogdanović. Kako je samo hrabra bila danas. Kako je samo pobeđivala i u tom finalu se borila kao lavica. Da bi postala šampion, ne postoji neka specijalna formula, ali potrebno je zaista mnogo rada, pre svega mnogo rada, truda, odricanja, potrebna je velika želja za uspehom i potrebna je motivacija. Motivacija za medaljama, motivacija da budemo bolji, da težimo ka najvišim ciljevima. Da bi postao šampion, potrebno je i da imamo tim oko sebe koji nas okružuje. Zaista mislim da je najbitnije da su ljudi sa kojima radimo najbitniji ljudi i da oni čine naš život i da čine naše uspehe još većim. I zaista moj tim koji imam oko sebe, zaista sam ponosna i zahvalna na njima. Ja mislim da sam imala tu sreću da dođem u ovaj klub, baš da upoznam mog trenera Galeta i Milicu i sve ove ljude koji su ovde u našem klubu, da treniram sa njima, da počnem od malena, da putujem sa njima. Oni su me zaista izgradili kao ličnost, kao osobu. Prošla sam toliko toga sa njima, prošla sam od malena, znači od nekih svojih najturbulentnijih dana. Prošla sam to sa njima, prošla sam olimpijske igre, moj najznačajniji, najvažniji događaj u životu koji je promenio moj život u suštini. I evo sada smo i dalje na tom putu. Idemo sada na moje druge olimpijske igre i mislim da su ljudi koji su bili oko mene najzaslužniji za to i da ne bih bila ovde gde jesam bez njih. Zaista, tu je bio moj trener koji je od malena verovao u mene, već sam kao juniorka počela da osvajam medalje i on je počeo da me vodi sa njima. Ja se sećam prvog puta kada sam bila baš sa Milicom u sobi, kad smo eto postale cimerke te 2013. godine. Milica je tad već imala olimpijsku zlatnu medalju.
Ovaj, i zaista sam gledala na nju kao na nekog idola, kao na nekoga na koga mogu da se ugledam, na koga treba, na koga mogu da se oslonim i ovaj i bukvalno sam želela da budem kao ona, da ostvarim taj rezultat, ne samo po rezultatima u stvari, već i ovako na privatnom planu i lično da budem ovaj što uspešnija. I zaista mislim da je ona jedna divna osoba koja mi je pomogla dosta na ovom mom putu da postanem šampion. I ovaj, mislim da su oni mnogo uticali na moje odrastanje i ovaj, na ceo moj život i na ceo moj put da postanem šampion. Dobro, kad si mlad uvek imaš neki dole ispred sebe, uvek gledaš nekog ovaj, i zamišljaš da bi jednog dana voleo da budeš otprilike tako nešto. Ja sam imao sreću da sam rođen u gradu koji je košarkaški grad, koji je u tom trenutku imao čovjeka koji je bio 6 puta najbolji strelac Jugoslovenske lige, Radmila Mišović. Onda posle toga je bio Dragan Kićanović koji je naravno ostavio veliki pečat. Ja sećam 73. godine Evropskog prvenstva u Barceloni gde je Kića igrao i bio jedan od najboljih igrača naše reprezentacije sa 20 godina. Ja sam imao ta 13, to je bio sigurno presudni moment za mene da zavolim košarku još više. A onda posle toga sam imao veliku čast i zadovoljstvo da treniram sa generacijom igrača i sa mojim kumom, sadašnjim pomoćnim trenerom Vladom Androvićem koji je stariji 3 godine od mene. U tim godinama to je bilo nešto što je veoma važno i on je sigurno bio jedan od mojih idola. Prvo, posvećenosti treningu, zbog ljubavi prema košarci i zbog toga što smo toliko vremena zajedno provodili pričajući o košarci i radeći van onoga što je bio trening ekipe da bi usavršavali neke stvari i da bi probali jednog dana da budemo neko ko je to bitan u svetu košarke. Pored mog kluba, mog trenera Galeta, pored Milice Mandić i celog tima koji je uz nas, tu je i naravno psiholog Marija, tu je i nutricionista i kondicioni trener, pored zaista svih njih, tu je uz mene uvek bila i moja porodica. Ja sam počela da treniram sa svoje 4 godine, bila sam zaista jako mala i pošto je tata vojno lice, on je od uvek voleo ovaj, borilačke sportove. I tu nam je bio jedan klub u blizini, ovaj, tako onda klub gde nas je odveo mene i stariju sestru i tako smo krenuli da treniramo, ona i ja, i zaista nam se svidalo to, eto tako, bukvalno na prvu loptu, svidalo nam se što je nekako drugačiji sport, što ima taj kijap kada udaramo, što je atraktivan, brz, što nekako traži od tebe energiju. I ovaj, eto, 17 godina kasnije ja sam ostala u tom sportu i zaista mislim da su moji roditelji zaista najzaslužniji za to što sam u ovom sportu i mislim da sam im najzahvalnija na tome što su me izveli na pravi put, što su mi pokazali neke prave vrednosti i što su se trudili ovaj, oko mene da me nauče šta trebam da radim. I što su mu uopšte doveli u ovaj klub i što sam imala eto priliku da upoznam i Galeta i ceo taj tim. Ovo je dobro. Ajmo, gore ruke, gore ruke. Go, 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 go. Pa ja bih uvek krenuo od toga da je to u mom slučaju želja za napredovanje. Ja sam 27 godina trener, ali i dan danas pokušavam da budem bolji, da znam da koliko ne znam i da moram da radim na sebi. Radići na sebi pomažem igračima, oni meni pomažu, pomažem jedni drugima. Svaki trenutak koji je na treningu neki detalj ti pomogne da shvatiš malo bolje i još jednom ponavljam da shvatiš ono koliko u stvari ne znaš, koliko u stvari još nekih stvari ima ispred tebe da naučiš. To je jedini način da ostaneš na poziciji nekoj gde si uspešan i gde pokušavaš da budeš uspešan. Ja se tako postavio od prvog dana i evo dan danas se tako ponašam. Nisam sigurna da li me se plaše
muškarci, još uvijek to ne znam, ali svakako da, iskreno ne znam što da odgovorim. Ponekad pomislim da me se muškarci plaše, ali zaista posle osvajanja ove olimpijske medalje, kada me neko prepozna, uvijek su tu komentari nemoj molim te da nas biješ ili nešto slično tome, ali naravno da taekwondo nikada nisam ni upotrebila u privatnom životu, to je zaista samo na tatamiju, ali svakako da ima dosta tih komentara. I ja se iskreno nadam da se ne plaše, jer zaista nismo toliko opasne. Imam dve sestre i brata. I u jednom periodu smo svo četvoro bili u ovom sportu, u istom klubu. U jednom momentu smo svi zajedno trenirali. Sa mojom starijom sestrom treniram od kad sam bila mala, zaista. Nas dve smo se toliko tukle, toliko smo se bile, ali pošto ona malo starija i jača od mene, ja sam svaki put dobijala batine. Njoj nikada nije bilo žao mene, uvek me je tukla, mada ni tati ni roditeljima očigledno nije bilo žao kad su to dopuštali. Ali eto, možda mogu i njoj da se zahvalim, možda me ona učinila tako borbenom i možda zbog nje baš imam tu želju da pobedim kada me neko bije da se ne dam i da pružam otpor. Dobro, bez ikakvog razmišljenja, sigurno dva čoveka s kojima sam ja najviše sarađivao je pod broj jedan pokojni profesor Aca Nikolić, s kojim sam ja radio u Partizanu, bio je moj mentor, ali saradnja s profesorom je počela mnogo ranije. Ja sam bio igrač u Borcu, pa sam imao neku turneju s Partizanom, a inače posle toga sam na veliko iznenađenje profesora išao na njegova predavanja na DIF-u. I on kad me vidio tamo se začudio šta ti radiš ovdje i tako dalje. Onda su se treneri čudili kad ja idem na trenerske seminare kao igrač. Znači ja sam znao da će jednog dana budem trener i spremao se to. Jedan od ljudi koji su najviše utjecali na mene je sigurno pokojni profesor Nikolić i drugi je Duda Ivković, koji sam imao izvanrednu saradnju kao igrač u reprezentaciji. Imao je veliko povjerenje prema meni i ono što je veoma važno da sam ja tad imao odnos takav da smo razgovarali o mnogo toga što se tiče treninga i oko nekih stvari, jer sam bio najstariji igrač u toj reprezentaciji. I neizmjerno sam zahvalan na tome. Naravno, to su dva čovjeka koji su i tekako uticali na mene i u profesionalnom, ali i u privatnim nekim stvarima. Nema dileme da je rad važniji. Nema dileme. Ja uvek pokušavam da, kad razgovaram na tu temu, da pitam šta je talent. Da li se neko rodi s talentom? Moguće da neko ima afinitet, ali talent počinje od onog trenutka kad ti zavoliš nešto i kad kreneš da radiš da bi došao do nekog nivoa koji je potreban u bilo kojoj oblasti života da budeš među najboljima. Znači, ni jedan talentovan igrač nikada nije postao nešto bitno ako nije nastavio da radi. Sve obrnuto. Imali smo primjera mnogo da ljudi koji rade na pravi način, da od ne u početku nekog talenta koji su ljudi prepoznavali, da postanete kako bitan sportista ili u bilo kojoj oblasti života neko koji je uspješan čovjek. Mislim da 90% ide u korist rada, 10% u korist talenta. Naravno da je bitno imati i talent, ali bez rada zaista ništa nije moguće, jer ja mislim da sam ja imala talenta kad sam došla na ovaj sport, ali bez ovolikog rada i odricanja mislim da zaista nije moguće ostvariti rezultat, jer mi kada odemo na turnir, tu su zaista svi najbolji sportisti sveta. Recimo kada odemo na olimpijske igre, tu je samo 16 najboljih iz
celog sveta i svi su došli maksimalno spremni, maksimalno pripremljeni na to i u tim trenucima zaista odlučuju samo sitnice. Mislim da u tim trenucima odlučuje samo rad, ko će pobediti, ko je trenirao onda kada je bilo najteže, ko je trenirao, ko je istrčao samo onaj kilometar na primjer na kraju kada neko drugi odustane. I mislim da iz dana u dan ti treninzi, kada ne odustaješ, kada ne možeš više i kada guraš, kada radiš, mislim da su to neke sitnice koje na kraju na turniru odluče ko će pobediti, iako smo svi došli maksimalno spremni. Kao i u svemu u životu, najvažnija je porodica. Najvažnija je porodica i najvažniji su oni koji su u prilici da utiču na nekog mladog čovjeka. To je sigurno škola, to je sigurno, kad su u pitanju sportisti, trener i naravno porodica. Naravno da neko ko je u tim godinama mora da očekuje da sasluša druge ljude, da shvati da mu se dešavaju neke stvari koje nisu običajne, kao što vi kažete. Upravo su to neke stvari na kojima su mnogi poklekli, ali imate i primjer ljudi koji su uspjeli da se izbore sa time pa su postali najbolji u svojim profesijama u sportu, konkretno u nekom u košarci, fudbalu, bilo kojoj grani sporta. Sve to iziskuje i tekako veliku pažnju, pre svega roditelja i trenera. I naravno da shvate sve, da gledaju malo drugačijim očima u odnosu na ono, pogotovo u ovo vremenu kako je sad i kakav je, u što se svijet pretvorio. Moja porodica je ta koja je uz mene i kada nisu oni najsjajniji trenuci, kada nema najsjajnijih medalja, kada nema medalje u stvari uopšte, oni su tu i da me dočekaju i tada, i kada nema novinara, i kada oni su zaista sa mnom proživjeli svaku moju suzu, svaku moju bol. Prošla sam sa njima svoje i najružnije i najlepše trenutke. Pa ja ne znam da li su to ljudi prihvatili kao savjet ili kao god. Moja uloga kao trenera je bila u svakom smislu da probam da razgovaram s mladim ljudima i da im skrenem pažnju na neke stvari. Koliko sam uspeo, to su sad stvari koje bi morali da pitati svakog onog koji je radio sa mnom. Jedna od najlepših stvari u mom životu je ta što sam imao 30 generacija različitih igrača. Znači, ja nisam sigurno onaj trener koji sam bio kad sam se okrenuo na klubu Partizana 1991. godine. Sad je 2019. Naravno da sam se ja promenio, da sam probao sebe da usavršavam i naravno da sam kroz to usavršavanje probao da budem što direktniji i dublji odnosima sa mojim igračima. Uvijek sam bio spreman da im pomognem i uvijek je to iziskivalo razgovore ne samo na terenu kad imaš trening, nego i van terena, da utičeš i da probaš da im pomogneš da budu i bolji igrači ili bolji ljudi. Najiskrenije se nadam da sam u tome uspevao, ali kao što sam već rekao, to je već sad prilika da se pitaju neki koji su radili sam. Pa dobro, tu već dolazimo u sferu onoga što se zove karakter. Niko od nas, kad kažem od nas, svi ljudi na ovom svijetu imaju teške trenutke, imaju padove, imaju uspone, svi veliki šampioni, ako gledate u sportu, su imali padove. Svi, ja ne znam čovjeka iz bilo koje grane sporta, uspješnog sportista, trenera, da nije imao loš trenutak u svojoj karijeri. Jednostavno, život je takav, to znači da treba daješ snage pre svega u sebi, zajedno sa drugima kad je u pitanju kolektivan sport, da se izdigneš i da ti to iskustvo kad si pao pomogne da budeš bolji u budućnosti. To je jedini način za koji ja mislim da je pravi. Nemaš vremena ni za kukanje ni za plakanje, nego da sagledaš zbog čega su ti se desile neke stvari, da napraviš pravu analizu i da iz toga izvučeš najbolje moguće pouke i da samo ideš napred, da znaš da ti ništa nisi lošiji nego što si bio. Jer ja pričam o ovom našem poslu, to je postalo pravilo, da si onoliko dobar koliko je dobra tvoja zadnja utakmica. To nije tako. Ja znam da to nije tako i tako se i ponašam. Nekad kad sam bio mlađi trener, naročito prve godine u Partizanu, sam mislio da svaka izgubljena utakmica je kraj. To nije tako. Sad imam ogromno iskustvo i jasno mi je da
utakmica završila, ide nova, pogotovo sad na ovaj način kako se igraju već utakmice i koliko utakmica imamo na godišnjem nivou. I lepih i ružnih trenutaka u mojoj karijeri, to jest lepih i manje lepih trenutaka. Najlepši trenutak naravno to je osvajanje olimpijske medalje i mislim da ništa ne može da se poredi sa tim. Naravno ostaje mali žal za tom zlatnom medaljom, u finalu sam izgubila za jedan bod razlike i to ne na baš najpravedniji način, ali nekako teško mi bude da pričam o tome, tako da eto imam priliku sljedeće godine da se dokažem i da se pokažem da li zaslužujem zaista tu zlatnu medalju. Ali zaista bilo je i onih manje lepih trenutaka kada sam i poželjela da ostavim ovaj sport, kada jednostavno ja sam jako mlada ušla u ovaj sport i bilo je potrebno dosta odricanja. Još dok sam išla u srednju školu, počela sam jako često da putujem, a bila sam redovan student i jako je bilo teško uklopiti te obaveze školske i sportske. Pored toga, takmičim se u kategoriji do 49 kg i nekako je mali problem bio spustiti kilažu na tako nisku kategoriju. I to mi je negde možda i najteže padalo i negde me je vuklo da ostavim ovaj sport, jer kada pogledam, moji vršnjaci mogu da izađu i u kafić da popiju kafu, da izađu da pojedu u restoran nešto dok sam ja na treningu, dok ja ne mogu niti da pojedem nešto nezdravo, niti mogu da odem na neku žurku da se malo veselim, jer ili nisam tu, nikad nisam tu na neke važnije datume moje porodice. Tako da zaista je u jednom trenutku došlo do tog prezasićenja, kada mi je bilo zaista svega previše, a zaista sam bila dete i to mi je nekako bilo najvažnije, malo i da se zabavljam. Ali morala sam u tim trenucima da budem ozbiljna i iako sam bila zaista dete, morala sam da držim fokus na treninzima, na takmičenjima, na ishrani, da budem zaista profesionalac. I mislim da zaista ceo tim koji je mene okruživao, da su me oni nekako gurali i da smo izgurali taj najteži period zajedno i da smo evo sada došli do drugih olimpijskih igara i da me je taj period koji je bio toliko težak nekako oblikovao kao osobu i da mi je pomogao da se razvijem iz eto te neke devojčice u sad već malo stariju devojku. Bilo je teških trenutaka, bilo je naravno u 27 godina karijere ekstremno teških trenutaka. Bio je jedan moment pre par godina recimo u Fenerbahču da sam ja jednu utakmicu doživeo izuzetno teško. Međutim, ljudi koji su radili sa mnom su bili toliko uz mene, toliko su mi pomogli u tom trenutku da jednostavno nisam imao vreme da razmišljam, zato što se to desilo recimo, pričam, utakmica je bila u petak, igrali smo veliki derbi u nedelju odmah. Znači to je trajalo večer, posle utakmice sam obavio razgovor s par igrača, oni su mi dali snagu i samopouzdanje, pokazali mi da veruju u mene i onda sam ja nastavio i to je tako. Uvek ima trenutaka kad vi pričate sami sa sobom, kad ostanete. Ja prihvatam svaku vrstu kritike. Međutim, niko ne može da bude toliko kritičan prema meni koliko ja sam prema sebi mogu biti kritičan. Znači niko, ja to znam. Jer ja kad analiziram utakmicu, ja znam gde sam grešio, šta sam radio. I utakmicama koje se dobiju, uvek postoji neke stvari za koje kad pogledaš utakmicu vidiš, aha, ovde sam mogao da reagujem malo drugačije. Međutim, utakmica je živa stvar. Utakmica traži da trener i igrači budu koncentrisani ne 100%, možda i više, upravo zbog toga, zato što je košarka takva igra gde sve dešava veoma brzo i gde moraš da reaguješ veoma brzo, pogotovo, kažem, treneri. Sport mi je doneo ogromno zadovoljstvo što radim posao koji najviše volim. Privilegija je da radiš nešto što voliš. To nemaju mogućnost velika većina ljudi. Drugo, ja sam imao prilike da radim u
nekoliko različitih zemalja, počeo od naše ovde Srbije, pa sam otišao u Španiju, pa je Španiju u Italiju, iz Italije u Grčku, iz Grčke u Tursku. Imao prilike da proputujem ne samo Evropu, nego i ceo svet, da steknem mnogo prijatelja, da upoznam različite kulture, znači sve ono što kroz košarku, kroz možda neko drugo zanimanje ne bi imao priliku. Srećan i zadovoljan da sam stekao mnoge prijatelje, prave prijatelje kao što su mi pravi oni koje danas posjećujem dan kad odem u Čačak, preko ovih u Beogradu koje sam stekao ovde, pa do novih prijatelja u svim ovim zemljama gde sam radio. I u nekima u kojima nisam radio su pravi prijatelji, bit će pravi prijatelji za ceo život. Šta drugo poželjeti u životu nego da imaš prave prijatelje? Porodicu koju voliš, koja je uz tebe uvek u svakom trenutku, prijatelji pravi koji su uz tebe. Da li sam neke stvari izgubio? Pa možda sam izgubio neke stvari koje volim da radim, ali kako bih vam rekao, doći jedan trenutak kad ću prestati ovo da radim, pa će biti prilike da radim možda i neke stvari za koje nisam imao vremena. Bila je strašno lepa godina u mom životu 2012. kad sam prestao da radim u Panatenikosu i kad sam imao godinu dana slobodno, zaista sam je proveo na fenomenalan način. Ovaj sport mi je donao zaista mnogo iskustva, mnogo lepih trenutaka, mnogo sreće, mnogo medalja, mnogo prijatelja. Zaista sam mnogo naučila tokom ovih putovanja, mnogo sam stekla novih prijatelja. Zaista mislim da je ovaj sport jedno divno iskustvo i nešto što bi zaista svakom preporučila, jer kako moj trener kaže, nekada ovaj sport kao da je drugi fakultet. Jednostavno, mi stalno putujemo, stalno se takmičimo, idemo u druge zemlje, upoznajemo nove kulture, nove ljude i to je nešto što čini ovaj sport zaista, zaista divnim. Pored toga, tu su i uspesi kada osvajamo medalje, kada nekako shvatiš da je sav trud i rad koji ste uložili da se sve to isplatilo i da se na kraju uvek sve isplati ukoliko dovoljno i želite i radite i trudite se i mislim da je to jedna lepša strana ovog sporta. Da, ne mogu da kažem da mi je išta oduzeo, jer zaista ovaj sport toliko, ne samo ovaj, mislim da svaki sport toliko pruža mogućnosti, toliko prilika i da to ništa ne treba da se propušta, da svaku priliku trebamo da uzgrabimo, da idemo za njom i da, jer nikad ne znamo šta može da se desi sutra, da će nam se opet ukazati takva prilika, nikad ne znam šta može da se desi, tako da zaista mislim da ovaj sport mnogo više donosi nego što uzima. Ovo je dobro, ajmo gore ruke, gore ruke, svi. Kad bih se ponovo rodila, mislim da bi išla zaista istim putem. Sve bi isto uradila, jedino možda u detinjstvu bi promenila, ne bi dozvolila sestri da me toliko bije, možda bi malo više pružala otpora. Ali zaista što se tiče sportske karijere i svega, koliko god je teško, mislim da se na kraju sve to isplati i mislim da bi zaista sve opet ponovila. Verujte u sebe, verujte svojim trenerima, verujte svojim roditeljima, verujte pravim ljudima. Mukotrpno je i naporno doći do nekog velikog cilja, ali bez pravog rada niko nikad ništa nije postigao. Što se tiče košarke, sigurno ono što ponavljam svima, trening sa ekipom je jedna stvar, a individualan trening i napredak je apsolutno druga stvar. Ne znam jednog velikog igrača koji je uspeo samo trenirajući sa ekipom. Znači, dodatni rad, ekstra rad je uvek ono što dovodi do željenog cilja. Najvažnije je da slušaju svoje roditelje i da slušaju svog trenera, jer ipak kad smo tako mali, nisu nam baš najbistriji naši ciljevi i naše želje. Tako da ukoliko želimo da treniramo, ukoliko nam se to sviđa, zaista bi poručila deci da budu uporni i da nikad ne odustaju, jer kada se prođe taj težak period, uvek dolaze neki lepši period i ti ružniji periodi i teži periodi su sastavni deo najsjajnijeg odličija i tih najsjajnijih momenata u životu.